U oči sednice Skupštine gde je došlo do rebalansa, vi ste govorili da kada bude rebalans, onda će se mnoge stvari znati. Nećemo mnogo u detalje, ali šta je doneo rebalans? Pa rebalans je doneo još neke investicije kada je putnu infrastrukturu, s obzirom da je to, da kažemo, ono, nadležnosti grada, odnosno ove finansijeta grada, kao što kažete, ne bismo sada ponavljeno sve to, više puta smo govorili, da i koreći, naravno, kada sve to bude opet aktuelno. Ono što je sada bitno je da se u toku provođenja skoro svih javnih nabavki, da kažemo, neke redovne investicije, taj proces će trajati u toku celog aprila i djelimično ovaj, u maju mjesecu i zato i kažem, očekujem da tamo negdje u junu, ako sve ovo sa ovim trenutnim problemima prođe, da ćemo moći da nesmetano realizujemo građevinsku sezonu. Dakle, nije sada reč, nije sada prilika da govorimo naravno svim tim ulicama, ne. Ali kažem, cilj je, odnosno poenta sada je da se ide u toku sprovođenja tih javnih nabavki i da sada sve to teče nekako otežano, ali ipak ti rokovi se poštuju i kažem, očekujem da tamo u junu mjesecu imamo spremno sve za sami izvođenje radova, da li će kada krenuti, naravno o tome ćemo govoriti kada se za to steknu uslovi.